Šok, sinoć u Zadruzi tri održana žurka za pamćenje za drugare, ali i sve verne gledaoce televizije Pink zabavljali su Katarina Grujić i Uroš Živković. Zgodna pevačica izazvala je pravu pometnju u Beloj kući, a svi su čekali reakciju Lune Đoganijena Bele Atijas, koja sa Kaćom nije u dobrim odnosima od kada je ona izjavila da na nastupima zaista peva, a ne pušta playback kao pojedine novo komponovane pevačice, direktno aludirajući na Lunu. Nijedna ni druga nisu sfera mog interesovanja, pa samim tim nemam razloga da komentarišem nešto što mene u životu ne zanima, rekla Katarina nakon gostovanja. Grujićeva nije želela da komentariše ostale zadrugare, ali zato objasnila da će se uvek rado odazvati da ih zabavlja i uveseli. Što se tiče žurke, svi ste videli da smo napravili ludu i nezaboravnu žurku i rado ćemo se opet odazvati pozivu da uveselimo zadrugare, navela je mlada pevačica.